ima ljudi I zanješni I za ljudi je Yeah, I'm really excited.
wie die alle sich im Honig versammeln und so. Mhm. Ja. Da ne prođe tamo. Ja sam tu. Moj jedan dole. Ja, ja sam tu ovde već 6 i 3. Dobro. Pa da ovde spavo vidna kamera. Vidna mod baš u polu. Na? Baš u polu da vidim. Piče se jutro. Ja, evo vidim da gledamo da stavi. Hajde samo da kučaš, dobro, molim. Hoćeš. Hoćeš baš da Thank you.
Thank you.
Thank you.